200 dinara svaka. Zemlja sporta, zemlja košarke, zemlja vaterpola, fudbala. Lažemo se i nemoj da se čudimo što nas od 2000. godine, dakle, poslednje evropsko prvenstvo, Milošević je još bio živ Ovde ne i na uspevaju vlasti. nijedne sportske novine, mislim. Ovde ništa ne uspeva. Od poslednje evropsko prvenstvo na kom smo učestvovali je bilo 2000. godine, Milošević je još bio na vlasti. Nema nas 2004., 2008., 2012., 2016. 4 vezana evropska prvenstva smo propustili. Nema nas 2014. na svetskom prvenstvu u Brazilu. Nije nas bilo nas je 2010. u Južnoj Africi kada nismo prošli grupu. To je to. Dakle, za 16 godina pojavili smo se samo jednom u Africi 2010. godine. Nemoj da se čudimo što nam je reprezentativni fudbal takav kakav jeste i što nam je klubski fudbal ovakav kakav jeste. Sve si elaborirao u 5 minuta.